da li je projekat bio na uvid, stavljen na uvid građanima? A koji projekat? Prvi projekat. 2020. da. Da. Ali interesovanje nije postojalo. Znači, ja sam to i rekao ovima koji su dolazili iz Željuše da se interesuju za projekat. Rekao sam im da je 2020. projekat oglašen, da je sve to bilo javno, da je sve to moglo da se vidi i da mi nemamo nikakvih razloga da bilo šta krijemo od meštana. Da li je bilo prigovora? Tada. Predloga, hajde, ne prigovora, predloga. Je došao neko da vidi? Nije niko. Znači, svi su samo tražili daj to da asfaltirate, da ne gazimo više dupki i da nema prašišta. Gospodin Jotov, da, je dobio na tender. Jeste, jeste. Je imao rok do kada treba? Sve je to bilo javno, znači, tender, javna nabavka, KTP, sve je to bilo odrađeno, projektni zadatak je bio odrađen, znači, sve je ispoštovana sva procedura koja je trebala da se ispoštuje, da papirološki bude sve čisto. Potom su građani negodovali. Ne, građani su počeli da negoduju kad smo znači, krenuli u decembru sa izvođenjem radova. Tako je. Znači, bili su, što kaže projektanti, i zadovoljnih i nezadovoljnih. Znači, mi, kako da to formulišem, svi ovi problemi koji se javljaju prilikom izgradnje ove ulice i svih ostalih ulica su maltene isti ili slični, samo su problemi drugačije spakovani. Ne znam da li ne razumete što ću da vam kažem. Znači, postoji opravdana bojaznost kod meštana od nečeg novog što se radi. Dobro. Dalje. Ali, da vam kažem da, ovo. Izvolite, izvolite. Opština kao opština je društveno odgovorna, tako da smo mi gledali da sagledamo sve probleme koji nastaju prilikom izvođenja radova. Čekajte, doćemo do toga. Da li je gospodin Jotov ispoštovao po tenderu rok za prvi projekat? Da, apsolutno. Onda su krenuli radovi, izabrali izvođač, građani su počeli da negoduju, delegacija, ekipa iz opštinske uprave izašla, predsjednik opštine, razumeli ste stanje, vi ste bili, mi smo to objavljivali sve i onda je, da bi se izašlo u susret građanima, znači mi smo, predsjednik opštine je prihvatio sugestije građana. Tako je. Na što sam ja odmah meštanima nakon zvaničnog dela ukazao da to ne može da bude toliko brzo, znači da mora da se radi preprojektovanje, da mora da se raspiše nova nabavka, da mora da se konsultuje hidraš koji će da na kraju krajeva stavi potpis i da kaže jeste bezbedno i da se odradi ovakav projekat. Koje ste suštinske prigovore vi prihvatili? Apsolutno sve. Znači, sve prigovore? Sve što su tražili, sve smo prihvatili. Znači, rešeno je u samom startu odvodnjavanje onom rešetkom gore iz takozvane cvikarske male. Dobro. Znači, rešetka je širine pola metra koja će da odvodi vodu, novi celarski propust. Ovo ostalo smo objasnili. Ovo ostalo, širina kolovoza, nivoi i tako dalje. Da.